Ljudi, pre početka klipa zamolio vas da ostavite like i sub kako bi znali kada izlaze sad klipovi i na što su Sube i giveaway. Uživajte u klipu. Zombie apocalypse. Pozdrav svima, sam Peri, dobrodošli u novi klip, danas igramo Skelerenik kao i uvijek. Setan mi je lider, BCB. Znači BCB, znači Bull. Znači Bull, znači Biko. Sad samo trebamo da premo nove članove pošto je bio ReoRG. Tako da, zato mi ja inače spamam. Evo ovako. Da postave oglas da premo neke nove članove. Inače da, potrebno 20 level uđite u organizaciju. Ako se slabo čujem, jebi ga. 20 plus level uđite, znači da se zezamo. Znači, bio je ReoRG, tako da smo skupili nešto članova. I ono, kidamo sad samo jako. Šta ću snimat? Čisto da obaveštenje privučem ljude. Tako da, neću sada radim pozdrav za YouTube i to. Čekam da dođe neko za testa koji ne dođe, jebi ga. Htio sam samo da se obavestim da sam postao lider, opet po drugi put, znači bio sam lider BDT-a. Ne, ja pa BDT-a, TVB-a, August i sad sam BCB uzo, tu sam dobio dozvole. I ono. Tako da nema nekog za test, trenutno su online ono nešto članova tu. Šta ste još da kažem? Da, mogli bismo neki var odigrati. Hoćemo neki var za klip. Da im treba 3 čas brzinski. Znači teo sam treba 3 ono da odigram za klip. Ako izgubimo na objavlju, moram brati. Snimamo klip neki bez veze. Neću to da pišem. Ajde samo moment, ajde šalji kad možeš, treba 3. Igramo var Anaconda, ja i još neko. Samo ne znam ko će da... Vidjet ćemo, bacit ću nekog random. Znači, ja Anaconda bacit ću nekog random. Dokić. Rec. Znači, sviđite u BCB. Znači, evo 3 posle da Naga Boys, reper čekaj ovako prihvati, var start, nisam vidio za koliko para, zakaži var, to jest pozove var, a Anaconda i 681, ajde 681, full, pozajet reper ko kanal. Inače nemoj, daj Anaconda 50 oružje. Daj Axon 50 oružje. Evo ti još. Evo ti još. Dosta vi to dok ne umrete. Znači, low sam malo, jebi ga. Nisam igrao, nemamo igrača. Moguće, brate, ovo da su loši, brate. Jače bre, evo, sad smo otkinuli u varu. Jedno mjestak razlika. Biši. Tako da... To je to što se tiče ovog klipa. Da im meloće ovaj... Što će Dokić, okej. Kako seru, vrati se ono klinci, ono. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa. Ako ste uživali, ostavite like, sub i to je to, ono, uđite u BCB, lol. 20 plus. I ko uđe zbog YouTube-a ima rang 2 automatski, znači, tako da. To je to što se tiče klipa, uživajte.